Đene. Da će Đene, Đene, dobar vrlo dan, lako dobro i brzo došao. Da se završi. Hvala, nisi ti meni našao. Da Đene, Đene kaže. Čekaj da odmorim, kolega. Jeste napet, evo još jednom dobar dan svim našim gledalcima, našim ljudima koji nas gledaju, podržavaju i... Stigo je naša polonca zvezda, stigo je Anđelo, mislim da je od prilike... Što bi rekla Miksi, Apoleon. Da, dobar dan, Anđelo je dobrodošao u našu emisiju, evo po prvi put je ja vodim i ti si po prvi put gost i ušao si u ponedeljak, izdešavalo se kao što vidiš šta se izdešavalo, šta bi ti rekao na sve ovo? Dobar dan, bolje vas našao, hvala ti puno. Imam ovaj... Prelepo vam je radio emisija, jako lepo vodite, ali imam jednu zamerku, odmah kažem, uzeli ste juče lovu, oboje, a ovde se smrzamo, pustite to grejanje, šta ste se stisli za tu struju. Veliki šef je donio i radijator, kod njega nema zime. Pali slobodno, nevjerovatno, pokupili juče, iznosili nam pare iz kazina u Đakovima, oni se stisli za sat vremena ovde. Gle, čim sam ušla, stavila sam na maks i mi kao vidimo hladno, a u stvari iščupana iz struje. Da, eto. Eto, malo ćemo ozbiljiti, već smo ti pojačali grijanje da ti bude i toplo, ozbiljit ćemo malo situaciju. Šta ti, onako neku uvodnu riječ bi rekao? Pa šta da ti kažem, mislim da, i malo pre sam to rekao, bila neka rasprava, vi niste toliko upućeni između matora i mene unutra. Nismo, iskreno ne znamo ništa, Anđelo, vjerujem, ja sam sinoć igrao, prosi što ti smetam, da igrao sam rule, ti si bio tu non stop sa mnom. Ja nemam pojma ništa šta se dešava, neko ima, a ja nema veze. Da, ti si meni pitao šta je bilo ono... Nije vidio sam samo da je došlo, ne znam. Ali sad, evo sad pričam, eto, ja sam ušao pre dva dana, ova situacija se dogodila sinoć i sada. I mislim da se već pokreće neka priča u napred, da li će biti u vezi, da li neće. Mislim da je najnormalnije, pogotovo s moje strane, od kad sam ušao da upoznam svakog, to sam rekao i malo pre. Ušao sam pre dva dana, ušao sam da budem reality učesnik, ušao sam da živim ovde, ima vremena, želim da upoznam sve, da se družim, da se sprdam, zezam, pričam, gledam, pijem, igram, radim šta god hoću. Tako da mislim da se već velika pompa pravi oko toga, okej, jasno mi je zbog tog odnosa i to. Misliš, ali ima povoda, ili ima povoda? Pa ne, a ništa, mislim, nije urađeno, ne znam ja sad šta. Okej, kapiram da je sad cijela ta situacija kompleksna i to sve, ali mislim da je već krenulo onako pretjerano s tim. Da, ono, gledala na mene, gledao sam ja nju. Ali ima ovde i drugih ljudi, drugih devojaka, ali meni je već, ja sam ovde koji četvrti put, već mislim da je malo to preterano, večito neko nekom brani da gleda ovamo ili onamo, daj bre ljudi živimo, nemoj me zajebati, živimo u 21. veku, ne smaš gledaš ovo, ne smaš gledaš ovo, ne smaš gledaš ovo, ne smaš radiš ovo, koje su to, šta je to? Šta je to? Ima pravo da gleda ko hoće, gde hoće, radi šta hoće. Kad se desi konkretna situacija, onda pričaš o toj konkretnoj situaciji, a pre toga mislim da je bespotrebno da bilo ko priča unapred, bit će ovo, bit će ono, okej, može neko da poteže temu, razmišlja, ali rekao sam, pravi se ista situacija meni, lično kao i prošle godine, gde smo upleteni Matore i ja i njena devojka, odnosno tada MC Alex koja nije bila devojka, pa onda da li ona gleda mene, da li smo mi popričali, meni stvarno ne pada na pamet da više uđem evo sad ove sezone i da razmišljam da li smijem s nekim da popričam, da li smijem s nekim da sednem pored nekog, kogod to bio. Znači, sve je okej, neke stvari ću poštovati, ispoštovati, postoje neke granice preko kojih ne bih išao, ali da me od prvog dana neko satera u ćošak i da mi kao nemoš ovo, nemoš ono, Ne mene sam. Da, čuo si malo pre da kada smo imali sa Nitom razgovor, kada je izjavila da se sviđa. Šta imaš da kažeš povodom toga? Pa čuo sam da je ona rekla, ne, šta je više bilo pitanje, kao rekla da sam joj svideo fizički. Pa mi jesmo, mislim, šta, meni je to sasvim normalno da se neko nekom ovde dopadne fizički, ja ne mogu da lažem. I ona je lepa devojka, prezgodna devojka. Šta sad neko će da kaže, ne, nije, kao, ružna je, ovako, onaka, ima ovde i drugih mnogo lepih devojaka. I tako da mislim da je to ono... Ja sam jutro sam iskreno znao da ti kažem... Ja sam jutro sam iskreno ti kažem komentarisala, obzirom da, evo, ti si učesnik višegodišnji, ja sam ovde prvi put, ali malo imam nekih godina, znaš, nekog životnog ona iskustva,
pa sam komentarisala prvo, ja ne vidim uopšte bilo koju tvoju krivicu, tipa ti si dečko ušao svojim poslom, ko možda ti brani bilo šta. Drugo, mislim da, obzirom da stari učesnici komentarišu, nikad nije bilo više debila u realitiju, to ćeš ti videti već vremenom. Pa, ne, najavili su mi već stari učesnici da... Da, oni skaču u oči ničim izazvano, znaš da, ono... Da, to sam, da, vidio sam što ono bi pojedini rekli, niđe veze, nisi ni ušao, a već je krenulo. Mislim da je jedan od učesnika takvih od početka bio Mensur. Prvo su se žene kidale oko njega kao najbolji frajer, najinteresantniji, on nikog nije fermo 2%, onda su krenuli na njega svim sredstvima, znaš ono kao ko si ti da glumataš ovde frajera i tako dalje. Mislim da si ti to negde već video, imaš iskustva. Ne razumem, mislim, Milanu, da kako mi nije uradio kad mi je već tebe, bio sa devojkoma, ja mu oprostila. Prke će se praviti, ali bože moj, da, da ti kažem, mnoge su prizivale dobrog frajera, sećaš? Da, da. Ali vidi, ali zato ti kažem, sad je već ono, znaš kako, rekao sam i ove sezone kad sam ulazio malo pre, neću gledam šta je bilo pre. Znači, od trenutka od kad uđem, nikoga nisam nešto sad želeo da unapred govorim o nekome, onoliko koliko sam propratio video, želim da upoznam svakog ovde. Da vidim ovde, jer znamo svi kako se dešava kad gledaš sa strane. Mislim da je najnormalnija stvar da ovde postoji ovaj, i privlačnost, i flertovanje, ama, i muvanje, čoveče, i sve ti ostalo. Nisi neki, ti si tako da, meni koji je ovo sasvim normalna situacija. Devojke, to što će drugi da skaču i ostalo, ovaj... Već vidim da, da neki skaču koji su vjerojatno totalno nepoželjni za sve, čak i za, za sve moguće. Anđelo, ušao si u reality, šta možemo da očekujemo od tebe i gledalci, kako si raspoloživ onako? Pa od mene isto, ja sam... Šta možemo da očekujemo? Da li možemo od tebe da očekujemo da možeš da imaš avanture u reality ili da možeš da se očekuje da uđeš u vezu? I jedno i drugo. I jedno i drugo, tako. Ti znaš kakav život živim napolju, da veze... Sam imao dve duge, sve ostalo su mi ona avantura i zezanje, prosto smatram da nije vreme. Ja iz tih razloga ne želim da ulazim u veze, nekog zavlačim, ono, da lažem, petlja, varam i muljam. Zato smatram da sam, ok, sad već imam 31 godinu, zezam se, slobodan sam, uživam, sprdam se. Možemo da očekujemo i avanture, možda i ozbiljnu vezu. Da, nisi rezervisan, ni za koga nemaš nikoga, i jednostavno, po meni i koleginici, složit ćeš se sa mnom, da je čovek ušao da se opusti u realitiju i da radi šta mu se radi. Ti znaš mene da sam ja njih malo duže poznaje i zna da sam možda u nekim situacijama onako imao i zadršku, možda koju nisam trebao da imam, želao sam da ispoštujem mnoge neke devojke s kojima sam bio, pa sam neke stvari prećutao, pa sam poštovao i neke reality učesnike. Mislim da više nema potrebe to da radim. Nisam najbolje prošao kad sam to radio. Postoje ljudi koji su moji prijatelji, koji su tu za mene, ja za njih. A ovo ovde je sve reality show. Evo, danas smo u kušioni, malo čuli smo o nekih ljudi tu. Da možda neke stvari radiš, matro, i u inate. Da li je ja to sam rekao, pa ona me pitala direktno, rekao da sam ne radim. Pošto su bile niz... priče. Rekao sam, ne radim ništa u inat, radim ono šta u trenutku mi se sviđa, ovaj, i radim. Zašto bi? Meni ne deluje tako ovako se strani. Što je u Milenu jebot? Ma jok, pa da je... Pa znaš što ljudi komentariš, evo šta ću ti reći, možda će se i on složiti sa tim, jer su od ranije imali neke, da kažemo, konflikte. A dobro, da, stoje ti konflikti su... I onda se super to poveže da je možda njegov cilj matora, da njoj napakosti ili da ne napakosti, ali... Ma jok, ja sam sad i njoj rekao, da zna odmah, nisam ušao s namerom da njoj napakosti, nisam ušao direktno to da radim, jer da jesam, onda bih se usredsredio samo na to i to bi, ovaj, to bi se vidjelo u nekom narodnom periodu. Lepo sam rekao, nisam ušao s tom namerom, ušao sam da, kao što sam rekao, da se zezam, živim, učestvujem u reality, svem osnovom, šta će biti, nema veze ni sa kakvim inatom, ni prema njoj, a ni prema nekom drugom, tako da to je to. Radit ću samo ono što se meni radi, šta mene ispunja i šta me čini srećnim. Da te pitam jednu stvar, ovaj, obzirom da to meni je sad ono, to je nešto što mene lično interesuje, a verujem i određeni broj gledalaca, slušalaca. Kaže mi, šta misliš o tome, na primjer, da... Hipotetički da danas sutra budeš sa Nitom, na primjer, u nekakvoj vezi, veza bez veze, kombinacije, zove ga kako god hoćeš. Kako gledaš na to što je imala prethodno iskustvo sa ženom? Jel to se danas nešto gleda? Kako vi to muškarci... Milena, ko da nije gledala realiti? Pa ja sam ušao u vezu sa devojkom koja je bila sa matorom, sa ženom. Ali ako mene pitaš,
ja sam se uvek vodio time kako nalaže i crkva i Bog i sve, tako da ja sam pri Mićinom stavu od uvek bio i smatram da je to ispravna stvar. I još jedno pitanje, takođe me zanima, šta misliš o tim ženama? Da li misliš da su stvarno bi ili misliš da su samo iskoristile priliku? To sam sad da ti kažem da se nadovežem na ovo. Ok, postoje, ništa ne osuđujem sad da kao, sad ako neko ima potrebu, naprimer kad je neko opredeljen samo za isti pol, ali to bi, to je meni, ne znam, mislim da je to, eto, ne, nije to jako čudno za možda, pogotovo ovde, možda, pa ovde je možda gluma, možda nije, možda neko stvarno psihički odluta, mada ne znam baš kako to može. A meni baš deluje kao ulaznica za reality. Pa moguće, da, pošto očigledno da u ovoj sezoni ima više nego što je bilo ikada, ali kažem ti, ne osuđujem osobe i ne mogu sad, znaš šta, sad ja ima njima pričam, svako vodi svoj život, neka radi šta hoće. Ali baš te osobe koje, onako kao iz nesigurnosti neke, kao su tu nešto, ne znam, u realityu, mislim da je to možda, možda ih ponese i da, ta, želja. Pre samo 4 dana ovde... Želja za pričom, želja za realitijem, želja za učestvom. Anita je pre par dana ovde rekla u nekom izlaganju da li je to bio Narod pita ili pretres ili ne znam ja više šta, da li novinar, nije ni bitno, ali se sećamo da je izjavila da nju muškarci ne interesuju sve, da joj matero nikad ne oprosti, da nikad ne bi bila s muškarcem. A onda vidimo tvoj ulazak i sve ono što je rekla pade u vodu. Pa, realno, da, malo ovako, da vratimo vrijeme matora, sve što je pričala, znala je da će do ovoga doći. Sećaš si sama, ona je očekivala da će do ovoga doći. Nisi ti bio, ne, da kažeš, ali isto nije tako misla na tebe, ali je uopšte misla, možda je čak i misla, ali nije možda ni htjela da kaže neko ko je bio još i kući. Jasno, da. Jer izgleda da je ona nju tek sada upoznaje otprilike i, znaš, nije ni lako, moraš ti priznati neke stvari, jer matora je neko ko je stvarno bio zaljubljen u djevojkovu, a složit ću se sve što je Mića rekao, a i svi mi onako generalno mislimo da je najbolje ovako kako se desilo. Da budemo surovi pa da kažemo da je ovo maturina još jedna lična greška, ali mislim da je to samo jedno iskustvo više. Naravno. Karta Naravno. Za dalje. I kaže mi još jedna stvar, me zanima, da li si osetio, jer ja sam primetila mušku ljubomoru. A, ja sam navikao na to. Navikao si to, mislim. O, da. Boli da. Tu. To sam oguglo i možda misle da mogu nešto s tim da urade, ali ne mogu. Oguglo sam od, ne znam, od osnovne škole. Ipak sam ja rođen u ovom gradu i svi moji su ovde i svašta sam nešto prošao, tako da mnogo sam prošao više sigurno nego što su oni, tako da je meni to cirkus, a prolazio sam i prolazim i prolazit ću i nemam nikakav problem s tim. Jer mi ga šta da im radim. Što bi mi rekli, ništa podateram da. Cirkus, drago mi je da si tu sa nama. Hvala vam što si meni isto. Iskreno. Bio si iskren, rekao si sve kako stoje sve stvari. Sve mi se više sviđa. Da, pametnim dosta šta si tako, rekao, ko je iole inteligentan je ukapirao koje su ti namere i šta je tvoj plan i šta je tvoj život u realitiju. Hvala ti što si bio na hvala vama. Da kažem, znaš što mi rekao Đedović, on je odličan za svađu. Tako da jedva čekam. Ja vama, da, misliš za konstruktivne rasprave i to. U, volim ja to. Volim. Znači gore što... Pa da, kažem ti, mnoge sam ranije štedeo, a došlo vreme da ne štedim više. Hvala ti, Anđelo, što si bio naš gost, uživa i svu sreću ti želim. Hvala vama. I pamet u glavu. I pamet u glavu. Hvala, ajde, sad što ti je malo zlativila. Ne, jedno ću. Jao! Imam više. Hvala puno. Prijatno, prijatno. Ljubimo se. Ljubimo se, tako. Ćeva velika stvar. Nema veze. Ja vam da zezala, realno da bih rekao da isključimo grejalicu koja je gorela 2 minuta. Da će nam stići veliki račun. Šta ti kažeš? Da ima... Ko je sljedeći pa sam da nije toliko treba da pozovemo? Pa hajde ovako ćemo prije nego što čujemo pjesmu da kažemo da su se izdešavale isto još neke situacije noćas u kući, to jest na žurci. Bebica je dobio jedan ozbiljan onako kroše. Jel te? Da. A to sam ja čuo, nisam vidio. A ti jesi vidjela to?
Ja nisam vidjela, ali mogu ti reći da je itekako komentarisam. No, imam taj maler, kad god izađem zapalim cigar, što bi rekli, meni to sve nekako promakne, ali čini mi se da bebica lagano pretenduje na prvo mesto da bude vreća. Nije Mensurova, još uvek on zove Šana Mensurova vreća, a ispade da će bebica biti ništa drugo do ženska vreća. Da. Tako da, laganica, koga da zovemo? Eto, bebicu ćemo pozvati da bude naš gost, jer gledaoci otprilike očekuju da vide i šta se dešava možda i u izolaciji, do čega je došlo, pa je dobio nokaut. Idemo na jednu pjesmu i čekamo bebicu. Ajde.